Uglavnom, i kao, je, brate, oćemo ovde, ovde, ja kažem, neće nigde Knele. Knele je sad trenirao, treba da jede i da spava. Jel, uveče idemo da trčimo na Voždovački stadion. E, to je, onda su počele sluje, šta ti Kneleta? Jel, oni su videli Kneleta kao materijal za paljenje. Imao je taj X faktor, pojam, on je hteo da bude robusan, markantan, da se ističe, a zli ljudi iz braće Jerkovići su hteli da ga podstaknu u tom pravcu, da bi se oni pročuli malo, a samim tim da iznedre jednog idola u tom kriminalu, u tom takvom banditskom svetlu. Oni nisu gledali da Knele bude šmeker ko što je zračio i što je imao materijala da bude, nego su ga banalizovali. I onda je narod počeo da priča. Ovo uradio, te je ovo uradio i sve su to loši postupci. Znači, nigde nije bilo ono, jao, Knele napravio dve zgrade i poklonio sirotine. Ne, tu ga nisu forsirali. Oni su pravili stvari i stavljali pare u džep ili imali tu neku sitnu, tada korist, ne krupnu, a dečko je platio glavom, jer je imao loše prijatelje oko sebe. Ili ti neprijatelje. Da, Eto. da.